Kristinu Radović, koja je proslavljeni naš besednik i Anđelo Lukić, koja je na 4 godine studija jedan od najboljih besednika sa puno iskustva. I mi smo rešili da javne nastupe vama nekako približimo. Odnosno, mi ćemo se truditi da vam damo one odgovore koji su vama potrebni. Pre svega, da bi imali dobar javni nastup. Kroz primjer koji će vam pokazati Kristina i Anđela, a u tome će nam pomagati moj asistent Milica Sovrlić i saradnik Saša Caković. Dakle, mi bi trebali danas da govorimo o javnom nastupu, imali smo jednu dilemu, da li da obuhvatimo ceo javni nastup, ceo javni nastup kad obuhvatiš, on se tiče, recimo, pripreme besede i svih njenih elemenata, ubeđivanja, argumenta, i to je jedan veliki posao. A pošto smo otprilike bili sličnog stava da nema veliki broj iskustva u javnim nastupima, mi smo se odlučili da ovaj seminar usmerimo na ono što može da bude praktično. Ono najpraktičnije za vas, a to je kako izvesti sam taj javni nastup, da on, što bi rekli, da on liči na nešto uz poštovanje određenih elementa. Sad ja bi vama trebao da kažem šta je javni nastup, tako? Pa to vam je kao i kad smo radili definicije, na primjer, iz obligacija, tu ste radili kod mene u prvoj godini, pa vam ja kažem, obligacija odnosi poverioca i dužnika, odnosno ugovor poverioc može da zahteva nešto od dužnika da mu da učini ili ne učini, a vi kažete, a u stvari je mnogo prostije. Kad pričaš o obligaciji, onda kažeš, pa to mi je sad kad odete u pekaru i zaključite obligaciju. Kad odete kupite cigarete, zaključili ste obligaciju, odnosno, hoće vam kažem, obligaciju su tuda oko vas. I kad ih prihvatite na takav način, onda da mi nešto da, učini ili ne učini, vama već počinje da izgleda bliže i prihvatljivije mozgu. Tako i sa javnim nastupom, ja vama za javni nastup rekao ovako. Javni nastup je sve ono gde vi nastupate pred publikom. To je javni nastup. Javni nastup je recimo ono što je vama bitno, recimo, evo, ovo je javni nastup. Vi ste tu kao publika, oni kao demonstratori, ja sad držim kurs, javni nastup. Recimo, javni nastup vam je kad imate ispit iz građanskog prava, ima 100-tinjak, i za vas nije ni malo nebitno kako ćete vi nastupiti pred tim nastavnikom koji ćete ocenu dobiti u zavisnosti od toga kakav će biti vaš javni nastup. Znate i sami, ima onih lisaca, da ste primetili, koji sa malo znanja dobiju profesora, jer mu se jednostavno sviđa kako govori. I onda raditi javne nastupe, da ne govorim dalje, da je javni nastup i kad neko glumi u pozorištu i kad se nastupa na mitingu, i onda javni nastup ima neke svoje, da kažemo, neka pravila koja bi trebalo odpoštovati kako bi baš taj javni nastup bio što bolji. Naravno, mi to ne možemo da uradimo za jedan seminar. Ali recimo uz neke moje, eto, ovde, neka kratka objašnjenja i demonstraciju koleginica, mislim da će vam biti mnogo lakše. Jer smo mi odustali od video prezentacije, jer video prezentacije nema ništa na retorici. Mora se čuje reč da bi ti razumeo kako funkcioniše određeni element u izvođenju dogovora. Šta je sad bitno, recimo, koji su najosnovniji elementi, govorim sad, znači fokusirajte se na to, na samo izvođenje nastupa. Zašto smo se još odlučili za samo izvođenje nastupa? Odlučili smo se zato što ste se vratno negde sreli da neko napisao sadržaj koji je fenomenalan. Šta mu fali? Fali mu onim ko će da ga izvede. I vrlo se često desi da se napiše dobar sadržaj, a da ga izvođač ne izvede na pravi način. I mišljenja smo da je mnogo bitnije kako ćeš da ga izvedeš, nego kako ćeš da ga napišeš kad bi merili šta je bitnije. Naravno da ne smeš da napišeš sadržinski 1. maja praznik rada, sunce sija, kiša pada i sunce sija, kiša pada, pa da ne kažem 1. maja praznik rada, pa da imam kako će ko da izvede. Ali izvođenje nastupa nekako dođe kao
srce svega toga. Šta je tu sada bitno i šta ćemo mi to da obradimo i one da vam izvedu? Javni nastup zavisi pre svega od nekoliko elementa, ti elementi su dikcija, zatim poštapalice, retorski šumovi, cezure, gestovi, ilustracija. Evo sad